u Puračkoj Sehari, ponovo pripremamo jedno jelo, kažu stambolka, reko šta je stambolka? Pa kažu ćurta bona. Jeste. Tako znači zovu. Jeste, jeste. Još neko stambolka, neko ćurta. Da. Ćurta u pekmezu je. Jeste. Staro bosansko jelo. To je jedno starinsko jelo, vrlo zdravo, zdrava ćurta, zdrav pekmez. Ranije su pripremale naše nane, majke, od koga jesu. Ste vi naučili sad? Jesu, od majke, pošto nisam nanu nijenu zapamta, umrle su prije, tako da me majke naučila. Potrebno nam je, znači, jedna ćurta. Jeste. Veličina zavisi od našeg izbora ili koliko će osoba da jede. Od izbora, jeste. Ona, od izbora ovako srednje veličine, ja ću danas, potreban je pekmez, voda i šećer. I tu je tu, jednostavno tu je tu. Zvuči. Ja. Evo, možemo da počnemo. Sad ćemo tikvu razrezati da očistimo. Može. Tu malo treba snage, čini mi se. Pa treba, malo su one baš tvrde. Nadam se da ću uspjeti. Imam ovdje i muškarca iza kamere, može nam poslužiti. Pa pomoć će da, naravno. Da započnemo. Sad ćemo ovu da iščistimo unutricu, pa ćemo onda da režimo. Čini mi se i nožem i rukom onako se vadilo. Rukom ću ja tu, sam da malo... Imam času. Započnem. Posudu. Tu ćemo otpad. Možda... Da. Tako ćemo malo nožem da točit, pa ću ja tu rukama ići. Nije tiško, tiško i izrazat, pošto je potvrda. Malo je tvrđa. Pa bolji je. Bolji ukus. Čim je mekana, znači nije sazrela, nije dobra, ne može se koristiti. Kako se najčešće pravi ovo jelo? Pa zime. Zime, zato što one u jesen sazri, onda u toku zime to se pravi, u jesen se i pekmez pravi, tako da većinom se zime pravi. Ja imam i kašiku, evo ja mogu malo ovako ljepše i kašikom, može. Malo pomoć. Inače mi onako kao djeca ranije smo se baš radovali ovom jelu, prava poslastica buđe. Pa jeste. Da, kada pripremi i onako ode ko, što bi se rekao ode ko halva, čurta ode ko halva. Odmah, ko halva, Hladna se poslužuje. Hladna, malo da. Ohlađena, može se i skroz ohladiti. Može i malo, sam malo da se ohladi, može se jesti. Onako malo toplo, znači, ne smeta. Jeste. Može se praviti bez šećera, a ko voli slađi može dodati šećer. Evo ja ću to možda savrštavi i možete nastaviti ovu kuhati. Kada ste vi prvi put pripremili ovako ćurtu? Pa vrlo mlada, malaca, možda 6 godina bila. Rekao ste, veoma mladi ste počeli, zbog čega? Da, zato što mi je majka bila bolesna, postane u bolnici. Imala sam 4 starija brata, morala sam se naučiti da tu pravim, dok ona nije tu. Tako da sam vrlo mlada počela ovako, izrazimo na kockice. I onda redamo u šerpu. Da. Kasnije ćemo sve... to preliti vodom. Kasnije kad poredamo sve, prelijemo vodom i pekmezom da do vrha ćurti da prekrije odgora ćurtu. Da prekrije ćurtu. I tako se kuha pol sata. Na kraju se mora dodati limun. Po želji ko voli. Šećer, rekao ste, isto po želji. Isto šećer po želji, ko voli slađi. Snaga je bila potrebna, ali smo nekako uspjele. Duže više vi nego ja. Ja, uspjeli smo i ogulte, sad ćemo na kockice rezati i slagati u šerpu. Za koliko osoba, što mislite će biti dovoljno?
ova kruštica naša. E pa sve zavisi koliko ko može postati. Koliki nam je apetit, jeli? Pa do duše, ima pa i može, bit će. Možda 7-8 osoba. Odlično. Ono pravo da mu bude mm-hmm. porcija da se nahrani. Kažu sadića. Ne da proba. Da, da, da se baš, da se zasiti. Yes. Kažu da ranije ova poslastica nije se mogla porediti ni sa kakvom čokoladom ni tičim. Kažu tu kad dobiješ onako sahan. Pa sjedneš da jedeš, ma kakvi, ništa bolji. Tako su pričali, možda nismo imali čokolada, pa nam je pa to bilo najslađe. Ali dobro, danas se nakon s čežnjom prisjećamo. E, da nam je čurta u pekmezu i ona naša bezbrižnost. Jeste, tako. Eto. Sad smo zadovoljni slatkom, pa onda ovu poželimo. Jeste, jeste, ima se svega ostalog, ali nekako ova naša jela onako izbjegavamo, hajmo reći, ili možda se pravdamo time, nema se vremena ovo ono i ne pravimo ih tako čisto kao ranije, što su naše. Pa tačno, nema vremena, za sve ovo je potrebno, mislim, vrijeme odvojiti da, da se napravi, ali je zdraviji. Da, kažu da je zdrava poslastica i znači naročito domaći pekmez od jabuka se jeste, koristi jeste. Prije nije sad šećer, mi ovo nešto domaći, novo želimo, ali ovaj se bivalo bi znači baš zdrav deset. Sve zdravo, sve, da se ne doda šećer, jest. I ne 100% zdravo, priroda. A sad, pošto neko voli slađi, dodat ćemo šećer. Može se i u rerni pečuriti. Da, ja sam, čini mi se, čula da postoji taj način. Kako to može u rerni, kako se pripremi? Može, isto ovako se rasjeći popala, očisti se i tako ti dvije polutke se peku, mm-hmm. muraju se dugo peći. Mm-hmm. Kad je dobro sazrela, ona bude i slatka, ne treba je nikakav dodatak. Kad ne bude i slatka, ovako pekmeza, pa umoći. Nju će trebati kuhati oko pola sata. Pola sata. Pa dobro, i nije toliko dugo. Pa nije. Priprema je malo duša, dok se oguli malo je teže. Ali evo pri kraju smo. Da, pri kraju smo. Koja je još onako ova starija jela češće pravite ili pravite bar? I za koje prilike možda sadika? Pa pravim, pravim, a većinom kad je bajram, kad su mm-hmm. tehvi, mevlu, tako se ovo starinsko jelo. Koje pravim. Još pripremate vi? Pa recimo keške pravimo, keške, pravimo. Keške, da, to je slano. Pologani burek. Uh-huh. Je li sa domaćim mesom, sa komadima, ne sa mljevenim? Ne sa mljevenim, ne sa komadima, žugo. Ja. Izrežimo ono, meso kupimo, pa se izreži ovako i tu mužem. Da bude odrezanog mjesa, sjeckanog, da. Ne od mljevenog, bude u kuću. Burek guto, kažu, daj mi njega, njega sam poželila. Jes, jes. Tako. Potkrižu pravimo isto. Da, i to isto. Mislim, za veće sobe većinom to mesna jela idu. Da što više mesa bude, bolja sofra. Tako kažu. E, tako kažu. Ali opet svi se mi latimo i onoga i presnaca u kojem nema ni gram mesa i koji naravno ne ide s mesom i možda maslanice, doduše, hajde ono pile pored. Jes, nekad nam to tuži, a svi ćemo probati da, i povrće i to drugo nešto. Sve to. Imate li vi neko najdraže jelo? Koje je vaše najdraže jelo? Jeruj, sve jedim. Sve? Jedinu pitu od kupca ne jedim, nju nikad nisam ne probala, možda bi volila, ali je i ne probala. Aha. A sve ostalo jedim. E, ovo je gotovo? Je ovo je gotovo, sad ćemo politi pekmezom. Dobro. Tu sve ide od prilike, zavisi od ukusa, od sladnoći, kako ko voli slatko. Mm-hmm, da. Sad ćemo vodu. Prelici. Hoće li biti tu dovoljno vode za tu čurtu? Hoće. Samo ovako da pekmezi voda da se potopi, Hoće. Samo da bude do na vrh. Istrišćemo ovu 100 grama šećera da bude slađi. Danas ćemo šećer koristiti. Dobro. Da se malo zasladimo. I sada nosimo na šporet. Tu je gotovo, sad nosimo na šporet. I to i to, da pazimo. Kuha. Koliko kad provri je... pol sata da kuha. Aha, ne moramo biti oko nje miješati tu. Ne moramo ništa. Sama. Sama. Super, super. Nije zahmetle, nema. Nije zahmetle. Ništa miješanja oko nje. Ja ću vam pomoć ovo ponije tamo da raščistimo stol. Ovo će čini mi se da bude... Bude dobro. Sad nek se kuha kad provi pol sata. To je to.
sadika. Gotova ćurta? Gotova. Vi dok se tamo donosili u posudici, moram da priznam, ja sam malo čopnula. Yes, izvrsna je, odlična je. Ne pamtim kad sam posljednji put jela prije koliko godina, kada sam još bila dijete i kada bi mi Nana Rahmetli napravila ćurtu, tada sam je jela i zaista onako navrla su sva ta sjećanja. Znači, dobra je. Dobra je, odlična je, svaka malo čopsadnika. E sad ću da vam izvadim, pa probajte još. Sad progonu, ne morate čopkat. Dobro, neću više čopat, ovo sam morala, nisam mogla odoljeti, vjerujte mi. Pokušavala sam ja, ali kakvi zijan učiniti, ma kaže, draže ju nego se ljeba. Sad probajte, ako još čemnite, možda vam neće trebati. Odlično. A hoćete li vi probati sa mnom? Ba ne bi sad. Ne bi sad. I se čuvate za nešto, ha vam drugo. Pa moram prvo slano što. A, dobro, dobro, evo nima veze, ja ću da se žrtvujem, ja o žrtve. Samo ti, bujro. Ali dobro? Bravo, odlično, topis. Svaka vam čast. Dragi naši gledalci, bio je ovo još jedan recept starog tradicionalnog jela, onakvog i onako pripremljenog jela kako su to radile naše nane, naše majke. Sadika je to odlično odradila, Sadika, zaista još jedan put svaka vam čast. Vam. Ja ću ovo pojesti čim odjavim ovu našu emisiju i kažem našim gledalcima da recept svakako je li ima na početku, ali evo da ponovimo samo šta je sve bilo potrebno. Pa jedna ćurta, voda i pekmez. To je to. I šećera po želji. Da, i svakako onako ukoliko niste satili postupaka, vjerujem da jeste, jednostavno i vratite se na početak, gledajte ponovo, ostavite like i komentar i naravno uživajte u ovom.